Idemo sa 19 kandidata odborničkih. Skupili smo preko 620 potpisa. Mislim da će biti dovoljno. Spremali smo se i prikupili smo potpise prethodnih 3 dana. Znate već kako su bili uslovi za i ostale stranke, tako i za nas. Mi se ne želimo na to. Svesni smo mi toga da je malo nezgodnije u odnosu na ranije izborne cikluse što se tiče prikupljenja potpisa. Međutim, imali smo lepu kooperaciju sa notarskom službom, tako da smo mi zbog velikog broja našeg članstva i velikog odziva ipak prikupili za 3 dana potpunu listu. Možda smo mogli brže da je bilo malo više mogućnosti oko tehničkih, ali smo zadovoljni u svakom slučaju odzivom naših članova. To je nama dobar indikator da se nadamo dobrom rezultatu na izborima. Ja mogu ovog trenutka zvanično da kažem da će Pokret obnove Kraljevine Srbije, to je koalicija sa Mrdičkim frontom za Kraljevinu Srbiju, biti iznenađenje na ovim izborima. Konkretno govoreći o lokalnim izborima, mogu da tvrdim pouzdano, s obzirom na energiju koju posedujemo, da budem precizniji, na sinergiju koju posedujemo, jer listu koja se čini od 19 naših članova čine ljudi sa imenom i prezimenom, ljudi koji su se dokazali u drugim sferama i koji su sticajem okolnosti zbog ove energije svi sjedinjeni u jednu odborničku listu, tako da je to naš garant da ćemo dobiti poverenje glasača, jer nama je cilj prevashodno da opravdamo poverenje naših glasača.